Zdravo svima, ja sam Cope i dobrodošli u moju kuhinju, Copetovu kuhinju. Ovo nije stvarno moja kuhinja, u studiju smo. Danas ćemo... Cope je predstavljao na neki način mene u tom periodu života kada sam bio dosta ciničan, depresivan i zatvoren. Imao sam malo kao, neću kažem da mi se što loše dešavalo u životu, samo sam ja bio takav. I onda sam napravio lika koji će biti upravo taj satirični, mrzovoljni Cope, koji će naravno biti smešan zbog svega toga, mislim. Koji će se sam rugati životu i ljudima i sebi. Ima raznih ukusa i kvaliteta slanina i veoma variraju, zato je bitno da uzmete onu slaninu koju ste sigurni da baš volite. Meni je baka kupila ovu slaninu, ja je mrzim. Uopšte ne volim. Rekao sam joj da volim tu slaninu, da joj ne bi slomio srce. U suštini nije inicijalna ideja da to bude kritika društva nikako. Mislim da je više samo tih 2 minuta bezbrižnog smeha, nikakve političke niti socijalne poruke koje pokušam da plasiram kroz to. Jako dobro vreme sam počeo to da radim, da mogu to i da naplatim. Da sam ovo radio pre možda 6-7 godina, zaista ne znam kako bih mogao da živim od toga. Kako Tomislave? Ti zapravo sve ovo sanjaš sad. Mislim da sam poprilično budan, Tomislave. Ne, sanjaš. Tomislave, zašto je pentagram na zidu? Ovo, ma ne, nije to, Bože gospode. Tomislave, dosta mi je tvojih sranja. Ej, reči znaju da povrede. Uvek sam hteo psa. Kada će tvoj teror prestati? Ljudi već znaju ko sam, šta radim i sve ostalo, dosta ljudi me je videlo po gradu i to. Traže klinci da se slikaju, uvijek je to prijatno da upoznaš nove ljude koji će prokomentarisati uživo sa tobom. To što ti radiš, pokazati ti nešto svoje, ako misli da to nešto tebe interesuje. To mi se dosta dopada jer ljudi koji su u animaciji, u umetnosti, u muzici su čuli za mene i onda znaju neke stvari koje bi mene interesovale i onda mi pokazuju ono što oni rade. Do sada nisam radio sa ljudima koji imaju svoju originalnu ideju koju mogu da plasiraju. To je najveći problem sa njima. Zbog toga sam izvao dosta animatora da gostuje na mom kanalu, jer sam samo hteo da ljudi vide koliko zapravo odličnih umetnika ima, zaista dobrih animatora, ali teško je biti u isto vreme dobar animator, dobar reditelj, dobro raditi produkciju, montažu, sve živo. Zato je potreban tim ljudi da bi to kao paket izgledalo dobro. Moje animacije su vizualno jednostavne jer ja nisam dobar animator, ali mislim da umem da spakujem ideju i humor tako da može da se plasira kao trash, kratak internet video. Ljudi danas nemaju dugačak attention span, ne mogu dugo da gledaju stvari, mora da im se plasira brzo, jednostavno, kratko, jasno, jer su na internetu najlakše im je samo da scrolluju dalje, da kliknu away from it. Tako da ako im ti daš video u kome nemaš pauze, konstantno se nešto dešava, 2 minuta, slike su jednostavne, sve jednostavno zagledati, mnogo lako se šeruje, mnogo lako se podeli i pogleda jako brzo, tako da mislim da je to možda najzaslužnije za to što je toliki uspeh imalo. A ako sam ispratio ovde sve kako treba, to bi trebalo da je to je to drvo. Pažljivo isecite jedan list sa grane. Šta se dešava? Uvek mi to uradiš! Ako bih radio čak crtanu seriju sa dužim epizodama po 10 minuta sa više ljudi, to bi verovatno bilo troduplo više celog tog stresa, tako da idem step by step, pokušavam da se naviknem na takav način rada, jer sam sve do sada radio sam. Tako da, ako se pokaže da ljudi zaista imaju entuzijazam da radi i da posvete pažnje, ja sam malo vrkoholik, ja volim da se baš ubacim u to i da ne prestanem da radim, tako da ako nađem ekipu koja je zaista voljna da pruži toliko energije i svega u to, nadam se da će biti neki veći projekat. Ja sam bio siguran u to što sam uradio kad sam uradio i plasirao sam i danas se ne sramim, naravno, zbog toga, jer nema ničeg zlog u tome. Nema loše moralne poruke. Sad, da li je to dovoljno smešno, da li je to dovoljno interesantno, to je već druga priča potpuno. Samo bitno da to bude nešto iza čega ćeš ti moći za nekoliko godina da staneš i da ti ne bude sramota. Nadam se zapravo da sam inspirisao neke mlade ljude koji bi time da se bave, da razmišljaju u tom smeru, da se školuju za to, naravno, ja nisam, nažalost, da bi napravili neku scenu i da bi moglo da se radi, da bi imali neki studio koji ne radi samo kao outsource za neke veće firme koje će da progutaju celu priču, nego da zapravo imamo naš originalni kao XU crtani film, crtanu seriju. To bih zaista volao da vidim da se desi.